Drugi deo priče se sad odnosi na ovo što je sednica, a to je u stvari pravljenje, to smo više godina već pričali, pravljenje baze podataka, odnosno registar socijalnog osiguranja koje podrazumeva i penziono, invalidsko i zdravstveno osiguranje. Konačno će znači ta tehnologija zaživeti da se u jednoj bazi podataka nađu svi, da budu registrovani podaci o njima i tako dalje i da se to uveže u jedan mrežni sistem i da mnogo brže mogu da se obave svi ovi poslovi vezani za to. I dobro, sad taj predlog, da kažemo, zakona koji ćemo usvojiti o registru o bazi podataka je sasvim u redu. Znači, tu nemam nikakvih posebnih primedbi. Kako će u praksi to da funkcioniš? Jer vidim, tu imamo neki upravni odbor, pa imamo direktora, pa imamo zaposlene silne i tako dalje. Moguće da opet koji ova komora u praksi neće biti u redu. Ali ovako, čitajući zakon, ja sam sve to dobro proučila juče, mislim, kad sam dobila materijal, čini mi se da je to sasvim na mestu. E sad, ono što bih ja samo ovde dodala, to je da predloži ministru zdravlja da što pre krene zakon o osiguranju. Zakon o osiguranju je tačka broj 1 koja mora da bude doneta u ovoj zemlji da bi mi pored ovog jednog osiguranja koje imamo imali konkurentnost da imamo više tih osiguranja socijalnih. Kad budemo imali više, mi onda idemo ka Evropi, ispunjavamo evropske standarde. Mi počinjemo onda da funkcionišemo kao ostale zemlje Evrope i sveta. Što znači? Tada svako od nas, svaki građanin ima slobodan izbor koje će osiguravajuće društvo odabrati i ono što mora biti obavezno osiguran, kao i u ovom fondu, a preko toga, ako hoće neki viši stepen da dobije ono što nije obuhvaćeno obaveznim osiguranjem, što smo mi nekada zvali besplatno, ništa nije besplatno, jer to obavezno je nama oduzimano od plata automatski. Sada, faktički, može da se plata isplaćuje bruto i da bude mnogo veća, a sam, znači, građanin može da određuje obavezno će da plati kod jednog, drugog ili trećeg osiguravajućeg društva, a ono sve što je preko obaveznog će da, ako želi, uplati neki viši stepen. Pa će kad ode kod privatnog lekara, onda privatnom lekaru to osiguravajuće društvo da isplati uslugu. Ili će on iz svog džepa da mu isplati uslugu. Tako i u Francuskoj, tako i u Kanadi, tako i u celom svetu. Ono što je jako bitno, iz budžeta se uvek još mora dodati sredstava, jer ovo što u fondu nije dovoljno, kada su u pitanju stari ljudi koji se duže zadržavaju u bolnici, jer sad smo u situaciji da ljudi ne mogu više od 5 dana stariji, a potrebna im je bolnička nega i pomoć lekara, ne mogu, izbacuju ih iz bolnice. Isto tako ljudi oboleli od karcinoma, što je krajnje nehumano i neetički, što mi zovemo palijativa, ne mogu da dobiju, isto samo određeni broj dana mogu da se zadrže u bolnici. I onda da se vrate kuće, da umru kod kuće. Mislim, moramo biti humaniji. Ja sam se odavno borila da se ovde u Beogradu planira izgradnja jednog velikog centra koji bi bio stacionar za gerijatriju, odnosno gerontologiju, i jednog centra koji bi bio stacionar za palijativu. I zna se kako se u svetu i koliko ta palijativa, kad dođe onaj sam kraj, to nije lečenje, znači, malignih bolesti, nego već ona poslednja stepenica da se pacijentu olakšaju muke i da medicina primeni sve čime može da raspolaže da mu produži život. Jer mi još uvek nismo nigde izglasali eutanaziju. Znači, tu smatram da zakon o osiguranju, zaključak, mora biti donet i samim tim će krenuti promena u zdravstvu, odnosno reforma. A posle ide zakon o zdravstvenoj zaštiti koji to prati. Znači, ovo što se tiče registra obaveznog osiguranja, još samo jedna rečenica, a to je da iz fonda za obavezno osiguranje, to je i bilo reči, treba da se plaća i kad pacijent može da ode kod privatnog lekara za svoje obavezno osiguranje, ništa da ne plati, jer njegov fond plaća za njega. Znači, apsolutno da poštedimo pacijente, sad im je sve to jako skupo i ne mogu da odu.
Znači, fond da plaća obavezno, kao što je u državnim, isto tako i u privatnim ustanovama. Znači, to bi bio deo moje priče šta bi sad sve lako moglo da se uradi, da se olakša život, lečenje, produži život, smanji smrtnost, smanji oboljevanje, sve ono po čemu smo, malte ne, najgori u svetu.